Dobro jutro svim u studiju, dobro jutro i našim dragim gledaocima. Lepe vesti 1. januara jesu da je 25 minuta nakon ponoći jedna mama sa opštine Medijana ovde u Nišu donela na svet prvu nišku bebu, a to je devojčica Nora, teška 3,5 kg i dugačka 53 cm. Našu prvu nišku bebu posetila je naša gradonačelnica Dragana Sotirovski. Divan osjećaj. Jeste, zaista. I mama motivisana, lepo se rađivala, jeste. Raspoložena. Ja moram da kažem jednu veliku hvala za osobe. Zaista su sve bile divne i bez njih prosto ne bi prošlo tako lako. Sjajno, čestitam vam. Hvala. Divan osjećaj biti majka, evo ime grada Niša, moje lično ime. Da vam čestitam još jednom i poželim sve najbolje, da je Nora živa i zdrava, da nam se što više beba rađa 23. godini i nadalje, jedan poklon od grada Niša i jedan lepo buket za mamu koja je rodila prvu devojčicu u 23. Hvala, godini. Hvala puno. Dobroveče. Sreća nova godina. Hvala, tako sve je najbolje. Neka mi se srećom. Rođenje sina. Kako će se zvati? Ognjen. Ognjen. Prvo dete. Neka se srećom. Evo jedna poklon od grada Niša. Hvala. Za vas i za njega. I da nas radujete sa mnogo deci narednih godina. Pošto je prva beba. Da ih imate na domu. Eto. Svako dobro, jedan buket za vas, izvolite, hvala. I srećno, i vama i bebi. Hvala, također.